član 13. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginica Radeta. Da, i to na stav 3. gde smo predložili da se sporazum iz ovog člana zaključuje poravnanjem pred nadležnim organom lokalne samouprave. I sada treba da se objasni šta to znači. Vi ste, ceo koncept ovog zakona je takav da vi zapravo hoćete da što pre ljudima eksproprišete nekretnine, da uzmete nekretnine, da uđete u posed i onda da se dogovarate oko naknade, a kad već oduzmete nekretninu, onda ljudi više nemaju šta da traže, vi ćete ih uputiti na sud, to stoji ovde u obrazloženju da ste vi, zbog čega ne prihvatate amandman, da ste vi predvideli neke različite moduse utvrđivanja naknade i sporazumevanja oko naknade za eksproprisanu nepokretnost. To nije dobro. Ponovit ćemo ne znam koliko puta. Zbog utvrđenog opšteg interesa, niko u Srbiji ne sme da trpi štetu. Vi ste ovaj zakon koncipirali tako da će svi ili gotovo svi, osim onih koji su u dogovoru s vama i koji su na ovaj ili onaj način vaši, pa ste njih provukli kroz ovaj amandman skupštinskog odbora, svi drugi ljudi manje više će trpeti štetu. Ako vi dovedete nekoga kome se ekspropriše nepokretnost, predsvršen čin, ako kažete vi prihvatite eksproprijaciju, a naknada će biti utvrđena naknadno, vi uvedete u posed onoga ko izvođača radova i onda taj vlasnik te nepokretnosti može da utvrđuje naknadu kod nadležnog suda. To može da traje više godina, tu mora da se plaćaju takse, moraju da se plaćaju veštaci, moraju da se utvrđuje činjenično stanje na različite načine i to se jednostavno nikome neće isplatiti. Proći će mnogo godina pre nego što ljudi dobiju naknadu. I to je očigledno vaša namera i vi ste zato zapravo i radili lex specialis. Zbog toga i zbog onog drugog slučaja gde ste predvideli da uvučete Behtel na mala vrata, da se ukrade iz budžeta 300 miliona evra i vi ste tim posao završili. I onda ćete da se hvalite kako radite, koliko radite i tako dalje. Da ste iole ozbiljni i vi u vladi i skupštinska većina, onda bi stvarno ozbiljno razmotrili ove naše amandmane, a ne bi pravili neku priču koja nema veze ni sa realnošću, ni sa zakonom o eksproprijaciji, ni sa lex specialisom ovim, ni uopšte sa lex specialisima, niti bi vam palo na pamet da ovde držite predavanje nekome ko zna mnogo bolje od vas ovo o čemu govori, ali vama nije namera da ovaj posao uradite čisto, niste ga čisto počeli, nećete ga čisto ni završiti. Sad će neko opet da se javi pa da kaže kako smo mi protiv izgradnje koridora, autoputeva, puteva i tako dalje. Ne, nismo. I građani treba da znaju, nismo protiv, mi želimo da se gradi, mi podržavamo sve što je izgrađeno, ali mi želimo da se radi pošteno, mi želimo da budžet niko ne krade, mi želimo da građane i privrednike niko ne krade, da ovaj posao bude završen zaista na jedno opšte zadovoljstvo. Ovim predlogom zakona i onim što ćete vi usvojiti kao zakon, svakako to neće biti. Vi onda pokušavate, mislim na skupštinsku većinu, onda vi pokušavate kroz vaše rasprave i malo pre se to čulo kako smo mi isti kao oni neki koji ne sede ovde zato što su oni protiv gradnje, pa i mi smo protiv gradnje i tako dalje. Neće biti, gospodo, vi i oni ste isti. Vi odavde pokušavate da kažete da smo mi protiv onoga što je, jeli, prosperitetno u radu vlade Republike Srbije, a oni iz parkova pokušavaju da kažu da mi ovde sedimo zato što podržavamo vas i što smo isti kao vi. Ni jedno ni drugo nije tačno. Mi se razlikujemo i od jednih i od drugih. Vi ste isti. Vi ste isti po mnogo čemu. Vi ste isti i po vođenju unutrašnje i spoljne politike. Vi ste isti po tome što su oni zaključili 14 nekakvih pojedinačnih sporazuma vezano za Kosovo i Metohiju, pa ste i vi ih objedinili u jedan briselski sporazum. Vi ste isti
zato što insistirate na putu za Evropsku uniju, a evo i juče vam je rečeno neće biti proširenja Evropske unije, kanite se više toga. Vi ste isti kao i oni zato što su oni uveli izvršitelje, a vi na upražnjena mesta doveli svoje ljude. Vi ste isti kao oni zato što su oni uveli notare, a vi na upražnjena mesta doveli svoje ljude. Vi ste isti kao oni zato što ste prihvatili i dalje dajete strancima subvencije bez ikakve kontrole i bez ikakvih kriterijuma. Vi ste isti kao oni uopšte u vođenju vaše politike, ponavljam, i unutrašnje i spoljne. I nemojte nas, srpske radikale, mešati u to. Mi se apsolutno razlikujemo i od jednih i od drugih. Vi ste možda najbolji i jedni i drugi. Mi smo možda najgori, ali se razlikujemo i od jednih i od drugih. Niti podržavamo vas, niti podržavamo njih. Mi ovde sedimo, radimo posao narodnog poslanika. Mi smo ovde ti koji 3,5 godine pokušavamo da vam objasnimo šta je parlamentarna demokratija i kako treba da se radi u Narodnoj skupštini. Vi to niste prihvatili dok nije došao Fabricio pa vam pripretio i onaj nacionalni konvent gde ste okupili nekakve nevladine organizacije pa se njima ispovedali i objašnjavali kako radite i zašto radite. To sam više puta rekla što je zapravo nacionalna sramota. Mi smo ti koji smo govorili da postoje u vladi Republike Srbije ministri koji ne rade u interesu države Srbije i vlade Republike Srbije. Mi smo imenima i prezimenima prozivali i Zoranu Mihajlović, i Rasima Ljajića, i Lončara, i Vanju Udovičića, i sve ministre koje je trebalo i koje smo s razlogom prozivali. A šta se sad dešava? A imaš li ti odgovor na pitanje što dobacuješ na koga je tačno Vučić mislio kad je rekao da postoje u vladi ministri koji ne rade u interesu Republike Srbije? Ajte sad, junaci, kažite, sad vi pokažite koji su to ministri na koje Vučić misli. Ili vi mudri ovih dana ćutite, a ovi neki koji nemaju toliko mudrosti i političke zrelosti, oni se javljaju i ovde komentarišu šta im padne na pamet, a mudri ćute, čekaju da vide na koga će Vučić pokazati prstom. I da li će ići baš onim redosledom kojim smo mi iz Srpske radikalne stranke pokazivali. Vodite vi malo o tome računa, gospodo. I još jedan put vas molim, nemojte nas da mešate ni sa onima iz parka, a njih da nas ne mešaju sa vama. Hvala, koleginice Radeta. Pravo na repliku, dr. Vladimir Orlić. Izvolite, kolega Orlić. Na temu ko je isti i po čemu. Isti su oni koji u ovoj sali, baš kao i ovi iz šatora i šume, izvan sale, govore da nekih 300 ili koliko miliona, zamislite, mi hoćemo da ukrademo. Po tome se, recimo, ne razlikuju ni najmanje. I po čemu još? Gledam odgovor na amandman i potpuno je u pravu ministarstvo. Dakle, predlogom zakona, kako je dostavljen Narodnoj skupštini, nudi se građanima više. Više opcija im se nudi nego što se predlaže amandmanom. I onda, kad čujem da sad neko štiti građane ovim što predlaže, ja mogu samo da zaključim da ne poznaje svoj amandman. A i u tome su isti sa onima koji su u tom šatoru. Ili šatora više nema, mislim da su nestali šatori, sad su negde po Srbiji, ne znam gde su ih odneli. I oni također ne znaju šta predlažu. Danas su držali konferenciju za medije ovde u centralnom holu, mislim da je Jeremićev poslanik došao da kaže da je on podneo amandman, da on zna da ga zla većina u parlamentu neće usvojiti, ali eto, to bi moglo da spase ovaj zakon. I on ne zna šta je sa njegovim amandmanom, baš kao što izgleda, ne znam, ni neki u ovoj sali. Taj amandman je on posle povukao, ali izgleda o tome nije obavešten. Dostavili su zahtev i on i ovi što sa njim čine poslaničku grupu da povlače amandman. Ali nepoznavanje sopstvenih amandmana izgleda je još jedna sličnost. U čemu su još isti oni koji kritikuju apsolutno svemu što mogu i ne mogu da smisle Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku? Isti su u tome što očigledno shvataju da neće moći nikada da konkurišu u toj vrsti rezultata koje postižemo mi. Da li se to kaže isti u zavisti, ne znam. Ali su sami zaključili da su mnogo stvari, stvarno mnogo stvari, apsolutno isti. Između ostalog, udružili su se u Starom gradu da pokažu koliko mogu da budu složni, zato što se dobro razumeju, zato što su izgleda iz ugla jednih, drugih, trećih, oni apsolutno isti. I mislim da je ovo
dobar odgovor na pitanje ko je ovde isti i po čemu. Hvala lepo. Izvolite, pravo na repliku, Vjerica Radeta. Pa, da li vredi objašnjavati, ali pre svega zbog javnosti vredi. Da li postoji bolji i pravičniji način za određivanje naknade za eksproprisane nepokretnosti od onoga što smo mi predložili? A mi smo rekli da se sporazum zaključuje poravnanjem pred nadležnim organom lokalne samouprave. Organ lokalne samouprave inače vodi postupak eksproprijacije i organ lokalne samouprave razgovara ispred sebe na raspravi, ima vlasnika nepokretnosti i predstavnika investitora. Dakle, ovaj zna koliko, sa koliko para raspolaže, ovaj zna koliko njegova nepokretnost vredi. Na licu mesta, na jednoj raspravi, kažu, ovaj kaže prihvatam eksproprijaciju, odričem se prava na žalbu, ovaj takođe odričem se prava na žalbu zato što smo se sporazumeli i minut posle toga zaključili poravnanje da se ta nepokretnost ekspropriše po toj i toj ceni. Da li, koji su to drugi načini koji mogu biti pravičniji od ovog? I šta vi sad želite da poručite da narodu da mi nešto loše mislimo na ovaj, na ovaj način? Znaju ljudi šta je eksproprijacija, znaju da im to podrazumeva oduzimanje nečega što je njihovo. I ljudi hoće upravo ono što mi kažemo, evo, mi to dajemo zato što je to opšti interes, ali mi tražimo da nam država za to plati taj i taj iznos. I država to prihvata i to se zove poravnanje. I to je volja obe strane. I ne postoji bolji način, ni sudska odluka, ni ne znam čija druga odluka, ne postoji drugi, pravičniji i bolji način od ovoga koji mi nudimo. A to što vi pokušavate da ovde pričate da neko ne zna svoje amandmane, nastavit ću po drugom dva minuta. Hvala, koleginice Radeta, na razumevanju. Đorđe Komlenski po amandmanu se javio. Izvolite, kolega Komlenski. Zahvaljujem, predsedavajući. U svo uvažavanje argumentacije koja se iznosi, mislim da je ono što je predloženo u članu 13 stav 3 daleko preciznije, sveobuhvatnije i povoljnije po građane Srbije, odnosno po one kojima se ekspropriše nepokretnost. Naime, suštinska razlika između termina sporazum i poravnanje ne postoji, ali u pravničkom žargonu, da pojasnim, poravnanje podrazumeva postojanje nekakvog spora a priori. Polaziti od činjenice da postoji spor između dve strane, a da se to i ne zna, zaista bi dovelo u pitanje sve ostale postupke i procedure. Možda neće postojati nikakav nesporazum i nesaglasnost između korisnika eksproprijacije i onoga čija se nepokretnost ekspropriše, prema tome nema razloga unapred postavljati takvu tezu da tu mora da postoji obavezno sporni odnos. Zaista sam saglasan da neko mora da utvrđuje merila i kriterijume na osnovu kojih se i taj sporazum može postizati. Zašto? Zato što ne sme da se dozvoli da niko od onih kojima se nepokretnost ekspropriše bude oštećen time što bi eventualno organ koji vodi postupak mogao da mu ponudi nižu cenu, a da on to prihvati, jer to jednostavno ne bi bilo korektno u odnosu na sve one druge korisnike eksproprijacije, ali se isto tako ne sme ni dozvoliti da se bilo kome privilegovano ponudi bilo šta više. U stavu sledećem ovog člana 13 je jasno rečeno da visinu i procenu te vrednosti vrši organ nadležan za utvrđivanje poreza na prenos apsolutnih prava. Da li je postojala mogućnost za još nekako drugo rešenje? Postojale, ali iz iskustva i prakse, a ovde ima dosta kolega advokata, ja bih lično moju kuću u Stublinama danas odmah prodao upola cene za ono što proceni uprava prihoda u Obrenovcu, kao njenu tržišnu vrednost.
bez razmišljanja i tako bih najbolje prošao. Ne tvrdim da je to po svim opštinama tako, ali je tu jednostavno merilo i kriterijum postoji. Stranka u postupku, onaj kome se nešto izuzima, je apsolutno zaštićen na više načina. Znači, prvo ne možemo se ponuditi manje od onoga što je odgovarajuća procena koja se utvrđuje prema predviđenom standardu i kriterijumu, ako su stranke saglasne, a na osnovu eksproprijacije koja je vršena na teritoriji Obrenovca u 95% slučajeva nije bilo nikakvog nesporazuma u odnosu i nesaglasi u odnosu na ponuđene parametre i kriterijume, onda postoji ona druga instanca gde je stranka takođe zaštićena, da ne može biti oštećena, gde će umesto uprave prihoda procenu tržišne vrednosti nepokretnosti ili građevinske vrednosti nepokretnosti, ako se radi o objektima koji nisu ozakonjeni ili nisu legalno izgrađeni, ići putem veštačenja i veštaka i naravno zna se ko snosi troškove postupka u toj celoj poziciji. Ukoliko opravdano tražite više, naravno da će onaj ko vam nije ponudio dovoljno na kraju morati da platite troškove postupka. Prema tome, postavljati sporazum ili poravnanje kao prethodno pitanje ispred mogućnosti da se postupak eksproprijacije i gradnje nastavi nije svrsishodan, ostavlja određeni prostor za zloupotrebu od strane onih kojima nepokretnost treba da bude izuzeta. Mislim da je tu jedna mala samo ovako začkoljica u svim ovim raspravama koje trenutno imamo oko svega ovoga. Ja mislim da su sa ovim lex specialistom, kao što sam govorio i u načelnom delu, a sada i u ovom članu 13, ono što je najvažnije i državni interesi, ali i pre državnih interesa, interesi onih čije se nepokretnosti izuzimaju i isplaćuju apsolutno zaštićeni na najbolji mogući način kako se to može zakonom predvideti. Hvala. Hvala kolega Komlenski. Po amandmanu, koleginica Radeta, izvolite. Naravno, niste nas ubedili, ne možete nas ubediti. Ovo što je kolega govorio bi imalo logike kad ne bi postojala mogućnost zaključivanja poravnanja. Kako će to neko kome se ekspropriše nepokretnost, kako će on tražiti neku enormno visoku naknadu za svoju nepokretnost kad mu pored njega sedi onaj ko predstavlja nadležni organ koji to plaća? Na koji ne može, poravnanje ne podrazumeva samo ja sam vlasnik kuće u Stublinama, ne vi ste, i ja prodajem svoju kuću, dajem je da se ekspropriše za toliko i toliko para, a ovaj to potpisuje. To nije poravnanje. Poravnanje je kada se dogovore obe strane o nekom iznosu i to je sasvim sigurno u najboljem interesu onoga čija se nepokretnost ekspropriše, a i u najboljem interesu bogami organa koji hoće ovaj posao da radi, jer će to doprineti da se posao brže završi. Jer jeste jedna od intencija zakona da se ovaj posao završi u što je moguće kraćem roku. Ali mi ponavljamo, taj što je mogući kraći rok ne može i ne sme biti na štetu ni jednog, ni fizičkog, ni pravnog lica čija će nepokretnost biti eksproprisana. I mi od toga nećemo odustati. I mi ćemo imati raspravu o tome. Daj Bože da ne budemo u pravu, ali bit ćemo. Vidjet ćete i pisat će i novine o tome i bit će zastoja i neće biti moguće ući u određenu parcelu i tako dalje. Biće puno problema zato što vi niste spremni da ovaj posao završite i pravno, perfektno i pravično. Ovde ne možete razdvajati pravno i pravično kad uzimate nekome imovinu. Ne možete, ne smete. Imovina je svetinja. Dovoljno je što će neko da prihvati da mu se to zemljište ekspropriše zato što će prihvatiti opšti interes. I mi stalno tvrdimo da taj opšti interes i mora da se prihvati. I onda mi ovde čujemo kako mi ne znamo, ne razumemo svoje amandmane i tako dalje. To je zaista uvredljivo. Ja ću samo sada još da se osvrnem na tu vrstu rasprave
od strane poslanika većine i više se nećemo na taj način baviti time. Pričajte vi šta god hoćete, pričajte vi svoju mantru, to je već dosadilo i Bogu i narodu. Ali mi ovde govorimo vrlo konkretno, ali argumente sa druge strane nemamo. Ministar naravno ćuti zato što ne želi da razgovara sa poslanicima Srpske radikalne stranke, zato što je vređa istina da je Behtelu iz budžeta uzela, odnosno budžetu za Behtel uzela 300 miliona evra. To je javna tajna. I sad ona, ako nju to vređa, to je zaista njen problem. Ali mi smo ovde da podsjećamo javnost i skupštinsku većinu šta se dešava. Mi smo valjda ovde tu da štitimo budžet, da štitimo svaku vrstu interesa građana Republike Srbije, pa interes koji se odnosi na uplaćivanje poreza, doprinosa i ostalih doprinosa koji se uplaćuju, koji se uplaćuju u budžet Republike Srbije. Ali zašto se sad ovde pojavio neko, malo pre to čujemo od kolege, koji je podneo amandman, a taj neko nije uopšte poslanik? Zašto je uopšte došlo do takvog haosa u Narodnoj skupštini? Pa zato što su učili od vas i tu ste isti. Vi ste nastali na krađi mandata Srpske radikalne stranke. I što se sad čudite što ovi kojih nema uzmu mandat pod ruku, idu od jedne do druge poslaničke grupe, ko da više, ode kod Živkovića, Vuk Jeremić ima više para, ode kod Vuka Jeremića, Đilas daje više, ode kod Đilasa i napravljena je pijaca od Narodne skupštine. Da li postoji danas, evo, iko u Narodnoj skupštini ko ovog momenta može da zna tačno koliko imamo poslaničkih grupa i koliko imamo slobodnih poslanika? To je nemoguće znati zato što se to menja na dnevnoj osnovi. I to je nešto što zaista jeste problem. Ali i za taj problem je kriva skupštinska većina. Ko je dozvolio da u Narodnu skupštinu uđu stranke koje nisu prešle cenzus? Pa dozvolila skupštinska većina zato što su poslušali ovo kako se zove Skota. I to vam, i Skot vam je isti. Dakle, nemojte nas da mešate u nešto gde nam mesto nije. Mi ovde radimo posao narodnih poslanika, obrazlažemo amandmane. Ako imate argumente protiv onoga što mi predložimo, ajte da pričamo. Kolega Komlenski je izneo neke argumente koje su po njegovom mišljenju bolji od ovog što mi predlažemo i što tvrdimo da su argumente na osnovu kojih će ljudi kojima se ekspropriše šu nepokretnosti proći bolje, gde će biti manje glavobolje i državi i tim vlasnicima tih nepokretnosti. Nije nas ubedio, nismo ni mi njega, ali to je parlamentarna rasprava. Hvala. Hvala koleginice Radeta, zato kolega Komlenski želi da replicira. Izvolite, pravo na repliku. Zahvaljujem, mislim da me koleginica Radeta dobro razumela, ali bojim se da način na koji je nešto interpretirala ne bude pogrešno shvaćen. Ne prodajem ja kuću u Stublinama gde živim i ne bih to radio iz... Ne nalazi se na koridoru puta, niti autoputa, ni Moravskoga, nije se nalazila srećom ni na koridoru autoputa koji se završava uskoro i deonice koja će biti puštena od Obrenovca do Preljine. Moj komentar je vezan za upravu prihode bio samo takav da sam rekao da gotovo da nemam nikakvu sumnju da će procene uprave prihoda, jer je ona nadležna za procenjivanje vrednosti osnovice za obračun apsolutnih prava, biti daleko povoljnije po korisnike eksproprijacija. A što se tiče ovoga, zaista kažem, nisam imao lična iskustva, osim profesionalna, kad su u pitanju naknade za eksproprijaciju na delu koridora koji se završava. Nisam imao lična iskustva, iako sam znao mnogo, mnogo ranije kuda i kojom trasom će proći koridor, ali za razliku od nekih kolega poslanika koji danas nisu u svojim klupama, koji danas drže predavanja na konferencijama za štampu, a kupili su ogromna zemljišta
na trasi Moravskog koridora, pa su izgleda jako, jako nervozni, jer koliko čujem neke izmene trase tog koridora im upravo ne idu u prilog i neće moći da zaključuju ni poravnanja, ni sporazume, otprilike mnogo zemljišta će im ostati, pa će stvarno morati da se bave poljoprivredom, iako im to nije bila namera, mi je dodatno zadovoljstvo koje zaista nisam mogao da ne podelim danas sa vama. To što je neko nekad bio predsednik opštine Trstenik, pa je onda mislio da neće doći ni do kakve promene trase po kojoj ide autoput, izgleda da se grdno prevario i moram da priznam da mi je jako veliko zadovoljstvo zbog te njegove zablude. Hvala, hvala kolega Komlenski.